U četvrtak 17. decembra održana je vanredna sednica Skupštine fudbalskog kluba Timočanin, na kojoj je, nakon ostavke prethodnog predsednika kluba Slaviše Jevtića, odabran novi vršilac ove dužnosti. Za novog predsednika kluba jednoglasno je odabran Miloš Stojanović, internacionalac i nekadašnji igrač Timočanina. Veoma mi je veliko zadovoljstvo što sam predsednik kluba. Prva funkcija u karijeri. Završio sam fudbalsku karijeru koja je krenula iz Knjaževca i nadovezala sa nekom internacionalnom koja je, bila uspešna. Voleo bih da i ova funkcija bude uspešna. Imam neke planove da stabilizujemo mlađe kategorije, da to podignemo na neki veći nivo, da bismo napravili neke igrače da dođu do prvog tima i da naprave karijeru, ako Bog da, i bolju od mene. Najveći akcenat je da mi formiramo igrače do prvog tima, da bismo smanjili dolazak igrača sa strane, da bi igrala više naša deca, da to privuče publiku, naše ljudi iz grada i da Timočanin bude opet glavna tema, da pravimo dobre rezultate u mlađim kategorijama i u prvom timu. Trenutno stanje u mlađim kategorijama nije dobro. Novi predsednik fudbalskog kluba Timočanin nastojaće da to popravi i podigne na viši nivo. Knjaževac je fudbalski grad, uvek smo imali dobre talente, samo što se napravio neki jaz godinama gde se nije, po meni, kvalitetno radilo u mlađim kategorijama, sada ćemo to ispraviti. Planovima za budući period iz fudbalskog kluba Timočanin obećavaju da će Timočanin što boljim rezultatima ponovo postati glavna tema razgovora, baš kako je to nekada i bilo.